Vesela avantura mace Mice i zeke Zvrka. U jednom malom selu, kraj livade prekrivene šarenim cvećem, živela je maca Mica. Mica je volela da istražuje svet, ali nikad nije išla dalje od svog dvorišta. Jednog dana, dok je sedela pored ograde i posmatrala oblake, prišao joj je zeka Zvrk. Ćao Mico. Hoćeš da krenemo u avanturu do velike šumske livade? Tamo su najlepši leptiri, predložio je Zvrk. Mica je uzbuđeno skočila. Naravno. Ali, kako ćemo stići tamo? Prati me. Put je pun iznenađenja, ali bit će zabavno, rekao je Zvrk i veselo poskočio. Na putu su naišli na potok. Kako ćemo ga preći? Zabrinuto je upitala Mica. Zvrk je pokazao na kamenčiće koji su virili iz vode. Samo skači za mnom. Mica je pažljivo pratila Zvrka, a kad su prešli potok, oboje su se smejali jer su im šapice bile malo mokre. Dalje na putu ugledali su kornjaču koja je sporo prelazila stazu. Zašto ideš tako sporo, Kornjo, upitala je Mica. Nosim tešku korpu sa cvećem, rekla je kornjača. Mica i Zvrk su brzo priskočili u pomoć. Mi ćemo nositi korpu, a ti se odmori, rekli su. Kornjača je bila zahvalna i poklonila im po jedan cvetić. Kada su konačno stigli na veliku šumsku livadu, prizor je bio čaroban. Leptiri su plesali, ptice su pevale, a trava je bila mekana kao jastuk. Mica i Zvrk su se igrali, trčali i smejali sve dok sunce nije počelo da zalazi. Na povratku kući Mica je rekla, Zvrko, ovo je bio najbolji dan ikad. Hajde da sutra ponovo istražujemo. Dogovoreno, Mico. Avanture su lepše kada ih deliš s prijateljem, odgovorio je Zvrk. I tako su Mica i Zvrk postali najbolji prijatelji i svaki dan provodili u novim pustolovinama. Zdravo drugari, lajkuj, zaprati i podeli tvom najboljem drugu, vidimo se opet uskoro, ćao.